to u život broji. Radost sazanja, zebnja zbog neizvesnosti i uzbuđenja teatarskih susretanja. Na Kosmetu i tri puta intenzivnije. Upravo to je tema ovog triptiha. Za njih matematika nije bauk, vide je kao izazov i igru. Za najtalentovanije mlade matematičare sa Kosova i Metohije, prvi put ovoga leta u Leposaviću je organizovan višednevni kamp, gde su imali priliku da se druže, prošire svoje znanje, ali i uživaju u takmičenjima i disciplinama koje tome doprinose. Ova prilika pružena je za više od 50 učenika od 3. do 7. razreda osnovne škole. U šahu moraju uvek da se računaju potezi, nekoliko poteza unapred, kako bi shvatili da li imamo tu masku, šta može da se desi sa protivnikom, da li može da nam zada šah ili mat u nekom potezu i da znamo unapred za čime ćemo da se branimo i sa kojim figurama. Znači, bitna je logička moć razmišljenja. A šta bi ti za sebe rekao, jesi bolji matematičar ili šahista? Pa, s obzirom da sam bio od 3. do 6. razreda, prvi na okružnom takmičenju iz matematike, mislim da bi za sebe rekao da sam bolji matematičar. Jel voliš matematiku? Da. Zašto? Zato što je to zanimljivo i nekad može da ti pomogne i da spasiš svoj život. Naprimer, kako? Kada si na nekom ostravu, i to nam je učiteljica danas pričala. Imamo jedno ostrvo, tu je jedan čovek koji ima ribu sa sobom. Čamac, njegov otac je otišao da lovi ribe, a oko ostrva su ajkule. I od jakog sunca je vatra počela da gori. Vetar je duvao prema dečaku i vatru je nosio prema dečaku. Dečak je mogao da se spasi tako što bi na jednom malom delu zapalio vatru da izgori. I on je mogao, kad bi se tu ugasila vatra, on bi tu mogao da stane. I kada bi došla vatra do tu, ta trava ne bi gorela jer je ona već izgorela. Kroz učenje i igru, ovoj deci je omogućeno je da nauče i vide ono što nije bilo obuhvaćeno nastavnim planom. Deca koja idu na kampove povećavaju nivo znanja koje su stekli u školi. Osim toga imaju oni u redovnoj nastavi dodatno. Pitanje je uopšte, ne što su samo neklave, nego uopšte i što je bila online nastava, u kojoj meri se moglo realizovati i redovna nastava kako treba, a kamoli da ne pričamo o dodatnoj nastavi ili nekoj nadgradnji koja najviše utiče na razvoj logičko-funkcionalnog mišljenja nekog deteta i mozga, uopšte deteta i njegovog razvoja, i koje mu je vrlo bitno u tom razvoju, pogotovo u ovom uzrastu. Tako da su oni dobili veliku šansu. Ja se samo nadam da će ovo biti tradicija i da će svake godine društvo omogućiti da se ovde održava kamp. Takmičenje sam bila, na prve dva sam osvojila prvo mesto, na treće je drugo. Koje je bilo to treće? Dokle si stigla? Okružno. Do okružno, i bila si druga. Da. Šta je za tebe matematika? Kako je ti doživljavaš? Pa matematika je lepa, zanimljivo je baš i ona mi se isto sviđa. Kako gledaju na decu koje vole matematiku? Kako ostalo deca gledaju? Neka deca maltretiraju nas, ali mene ne, zato što prema meni su dobri. Zato što im pomažeš, verovatno, da. Da urade domaći i da nešto nauče ili... Nešto im malo pomogne, prema meni. Ali pomogneš nekako na nekom pismu? Ne. To nije u redu. Pomoćeš im da nauče. Da, samo to. Već dvije godine čak idemo na dio kanto online, pa došao nastavni kodin na Kosovo i mogli smo da budemo uživo. Kakav vam je prvi utisak o ovim malim matematičarima ovde sa Kosova i Metohije? Vidim da su jako zainteresovani, da su se lepo uklopili, da im je... Prate nastavu, vidite i sami da imaju dosta sadržaja i van nastave, što je jako bitno
za decu sa Kosova i Metohije, da ne budu samo u tim grupama na koje su oni navikli u nekom tom užem krugu, nego imaju priliku da se upoznaju i sa decom iz drugih delova Kosova i Metohije. Naravno, nadam se da će poneti veliko znanje iz ovih naših časova, učionica i radionica. Kako ste koncipirali samu školicu? Na što ste stavili akcenat? Šta je to što oni ovde imaju prilike da nauče i poprave? Najveći akcenat je, najviše smo dali akcenat na dodatnoj nastavi, znači na gradivu koje se kasnije javlja na matematičkim takmičenjima. I to je onaj naš glavni deo. A naravno, pored toga vidite da dosta ima tih zabavnih sadržaja, kao što su razne matematičke igrice, kvizovi, nešto što budi njihovu motivaciju za kasnije učenje matematike. Organizator letnje škole je Klub mladih matematičara Diofant iz Valjeva, a u realizaciji su pomogli Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, opština Leposavić, osnovna škola iz ovoga mesta, studentski centar i drugi donatori, prijatelji kampa. Mislim da je u ovom trenutku za našu decu mnogo važno da se insistira na mišljenju, jer mobilni telefoni, kompjuteri čine privid da čovek ne treba da misli, a da mašine misle njegovom glavom. Ne postoji mašina koja će nadmašiti čoveka. Mašine igraju bolje šah od čoveka u ovom trenutku zato što imaju veće mogućnosti kombinovanja. Ali veštačkoj inteligenciji će uvek trebati čovek kao programer, jer nisam siguran da će se moći napraviti takva moćna mašina koja će imati odluku jednog dobrog mislioca. Sada se već priča i o robotima koji posjeduju emocije. Pa kuda ide ovaj svet? Ispade da mi spremamo kadar za tako nešto. Ja mislim da ova deca ovde imaju između ostalog i ljubav i za druge, ali imaju i ljubav prema matematici. Ja mislim da će ljubav ipak pobediti ovaj robot. Osim što je letnji kamp za mlade matematičare bio posebna prilika da razvijaju svoje potencijale, i za Leposavić je ovo bio poseban događaj, pa je otvaranje i zatvaranje manifestacije obeleženo prigodnim programom. Čula su se i obećanja o ponovnim sličnim druženjima. Verovatno je Prištinsko narodno pozorište sa sedištem u Gračanici jedino koje je sticajem poznatih okolnosti, progona sa matične scene ratne 99. a onda života u egzilu i nomadskih uslova rada, krenulo u susret svojoj publici. Tih ranih posleratnih godina zakoračili su u kulturološku misiju po Kosmetu. Igrali su za četiri starice u Đakovici, nekoliko srpskih stanovnika Peći ili Prizrena, nešto više Orahovčana. Negujući tu tradiciju i kraj ove pozorišne sezone, obeležili su mini turnejom po Metohiji. Gogoljevu ženitbu odigrali su za publiku u Goraždevcu, Velikoj Hoči i Osojanu. To je još Nenad Todorović, dok je bio direktor ovog pozorišta, napravio tu jednu sjajnu stvar, a to je da, bukvalno tako i glasilo, da onaj ko ne može dođe u pozorište, pozorište ide kod njega. I to smo nakon rata, i pa često to radimo, ali nakon rata se to baš radilo, bukvalno smo išli po enklavama kao što sad idemo, pozorište igralo za jednu ženu, za petoro dece, za desetoro, petnestoro, išli smo u nekim lokacijama gde nije sad realno da ćete vidjeti pozorište, da ćete vidjeti jednu pozorištu predstavu, to su iza kuće, na livadi, gde pokosi banju, je pokosio recimo travu, tu pokosi travu, dođu desetoro, jedanestoro dece, na 40 stepeni do 50 igramo, ali nama je srce puno zato što kad vidite oči svakog deteta koje gleda predstavu, koliko to energije ima pozitivne, prosto vam nije žao ni što ste skinuli kostim, ni što je toplo i to sve zaboravite i baš uživamo onako da radimo. Mnogo više uživamo u ovome što radimo nego kad igramo klasično Gračanica, Mitrovica, Leposavić. To su uslovi koji su jako normalni.
Ali mi volimo ove malo nenormalne uslove, jer igrati za ovu decu kao večeras, danas u stvari večeras, kako god u Goraždevcu, sutra Velika Hoča, Osojane, to je nešto što nas ispunjava, a i ispunjava i sve te ljude koji gledaju djeca. Živela, sad treba da se luda. Napolju je preko 30 stepeni, a vas dvoje ste onako u fulu, kostimirani, nije lako. Prvo Tamara. Nije, naravno, ali sve to je jako nebitno kada vidimo onu dečicu koja su ovde već skoro 2 sata i čekaju s nestrpljenjem da počne predstava i nasmejana su i pričaju s nama i presrećna su što smo došli ovde kod njih i što će večeras uživati i što će se nasmejati, tako da je predivan osjećaj, velika je želja i jedva čekamo da počne predstava. Sedi malo, kako si, dobro, ja sam dobro. Pa slaže, moje godine ne lažu. Dobro, ajde, pričaj mi opet o Miranu. Ma i pilica, koja takođe privlači visoko društvo, dve drvene zgrade u dvorištu, jedna cela od drveta, druga na zidanom temelju, svako od njih dolazi po 400 rubalja prihoda. Suština ovakvih gostovanja je upravo to, da se mi ovako družimo, da njima malo nešto promenimo, barem za trenutak, da ih iščašimo iz svakodnevice, a sve ovo ostalo, mi kako igramo, da li imamo tremu, nemamo, kakva trema, mi igramo ovde pred prijateljima. Emotivni naboj je toliko prisutan prilikom svakog igranja u ovim enklavama, gde ljudi nakon više od 2 decenije žive getoizirano, sa ograničenom slobodom na više nivoa i neprekidnom zebnjom i neizvesnošću, da neretko suzama odreaguju i na komedije poput ove, publika, ali i glumci. Nije lako svakako na terenu, nije lako postaviti scenu, ali to opet na neki način nama čini zadovoljstvo. Zadovoljstvo nam čini zato što kad pogledam ovu publiku koja je već sat vremena ovde željno očekivala početak predstave, onda nam to olakšava sve i ne osjećamo nikakav problem. I reakcije uvek budu zaista impresivne. Da, reakcije su posebne. Na ovakvim mestima verujte da je ono zadovoljstvo, čak i ja kažem blagodat što smo u prilici da za ovakvu publiku spremimo i igramo predstavu. Koliko često imate prilike da gledate na pozorište? Pa ovo je drugi put. Mislim, prije je bilo u salu, ali ovaj put nije. Znači koja je predstava večeras na repertuaru? Žene? Da. To nisi gledao? Ne. Ti si je znači otvorio svoje srce? Pa otvorio sam. E pa dobro. Samo joj srce nisam otvorio. A zašto nisi? Pa kako zašto? Zašto? Pa nije to najobičnija stvar, ja kažem, hoćete da su za mene, da su za mene, pa Baš sam bio srećan kad sam čuo. Zašto se raduješ? Radovao sam se, slikam sa glumcima i da ih vidim uživo. Je li imate često priliku da gledate pozorište? Pa ne. Pa ne baš, nemamo baš često priliku. Imali smo neke filmove da gledamo, ali ne baš pozorište, ako da gledamo kako igra. Nešto rade. Jesi gledao nekada neku pozorišnu predstavu? Pa ne. Ovo je prvi put? Da. I kako se osjećaš tim povodom? Baš sam srećan. Dođe vam! Vi ste mene obmanuli, fjokle. Da. Obmanuli. Kakva kuća zidana, nema nijednu ciglu! Kako pa okuzna, kako je zidana, zidana i kako treba. Da. Nećete se vi meni tako lako izvući. Natovarit ću ja vama policiju na vrat, samo da znate. Znači nam i da znamo da nismo zaboravljeni. Mnogo nam u stvari znači. Koliko često imate prilike, a posećujete kulturne događaje? Pa ne baš tako često, jednom godišnje, jednom u par godina. Bilo bi lepo da bude češće ovakvih događaja u našoj Metohiji. Jako mi je srce ispunjeno, zato što se ovakva predstava održava u našem selu. Nemate baš često prilike da gledate pozorište? Nažalost, nemamo i ovo je jedna od retkih prilika. Ima li nekih drugih sadržaja? Pa nemam, nažalost. Kako žive deca, mladi ljudi ovde u ovom kraju? Po mom mišljenju, jako nam je ovde lepo
i deca su razigrana. Žao mi je samo što nas nema više. Šta vam najviše nedostaje? Najviše pa pozorište i rekla bih bioskop. Mnogo bi značilo kad. Pa da, ili neke sekcije, dramske sekcije, na primjer, jer ovdje imam sigurno pa mnogo talenata. Ova večeras je samo nastavak onoga zbog čega postojimo, a to je ne samo emocionalno, nego i administrativno je naše mesto ovdje. Naše mesto je uvek ovdje i meni je samo žao što mnogo više ne igramo i što nemamo leto kao duži period kada se gostuje po svim srpskim getima, po srpskim mestima gde god ima Srba, pa makar i bilo i nekoliko kao što smo to radili i ranije. I naravno, ovo je samo još jedan diskurs Prištinskog pozorišta koje pokušava da nađe svoje mesto na kulturnoj mapi, da tako kažem, post-jugoslovenskoj kulturnoj mapi, gde nam u principu ne preostaje ništa drugo nego da se borimo ne samo kvalitetom, nego i stalnim pokušajima da budemo uz publiku. Jer u doba ove estradizacije, u doba kada je merilo vrednosti količina pregleda na YouTube-u, ja i dalje konzervativno insistiram kao umetnički direktor u ovom trenutku da nas ima među gledalcima, a ne u medijima. Bez obzira što sad dajem izjavu i znam da ne može bez vas. Ali mnogo je važnije da ovdje imamo stotinak ljudi večeras nego da se emituje bilo kakve vest o nama. Jer u ovom ludačkom simulakrumu u kome živimo, mislim da je mnogo važnije da mi kao pozorište govorimo istinu i da kroz istinu pokušavamo da postojimo. Ovakvi događaji su od krucijalnog značaja za naše selo i okolinu, naravno, tako da eto, omladina izađe da vidi malo i to je ono što je nama potrebno i što nedostaje, tako da se nadam da će u budućnosti biti što više ovakvih događaja, predstava i sl. U kakvom smo ropstvu, kultura, izvrsna za nas, kao lek jedan. Ove stvari su jako bitne za male enklave, za mala mesta, srpska mesta, zato što je to jedna nada našoj omladini, pre svega i deci, a onda i svima nama. Sva lepota Metohije i čarobni sudar mediteranskih strujanja sa prokletijskim i šarplaninskim teško se odupiru neumitnoj seti. Teatarska susretanja ostaju u pozadini kao lep san. Jedini Srbin u selu Vitomirica kod Peći, koji je u Goraždevcu radio kao matičar, nedavno je uhapšen dok se vraćao sa posla. Pod optužbom da je učestvovao 1999. godine u zločinu nad civilima. Nakon pretresa njegove kuće doveden je sa lisicama na radno mesto u Goraždevcu, što su meštani doživeli kao još jedan vid zastrašivanja i pritiska na njih koji tu žive. Oko 16:30 časova došla je policijska patrola sa 5-6 onih džipova velikih i pretresili prostorije privremenog organa ovdje gdje su navodno tražili oružje, šta su mi to sakrili, tražili su kao navodno platne spiskove koje mi nemamo, mi ima Beograd, to se sve finansira preko Beograda, tražili su neke projekte, nisu našli ništa i kad nisu našli ništa, našli su samo neki komesarijat kao humanitarna organizacija što je ili ova za socijalna davanja. I na kraju krajeva, kad su videli unutra zastavu srpsku, da je iz polja zastava srpska se vidi, oni su bacili u zastavu, šta je ovo, ti ne živiš u Srbiju, ti ne živiš ni u Skoplje, ni u Makedoniju, živiš, kaže, na Kosovo. Ja kažem, pa ako živim na Kosovo, ja imam pravo na svoje obeležje, na svoj identitet, prema tome i ta moja zastava, moj identitet, imam pravo na nju, kao i svi ostali narodi koji žive na ovim prostorima. Na što je on reagovao, da sam ja navodno kriminalac, da sam paralelna institucija, da vršio pritisak na mene, šta će mi to, tu mi ne treba, da je ovo ugrožavam integritet države Kosova i ne znam sve šta mi je rekao, malte ne hteo jedan da mu udari, drugi mu je rekao ne, moj da
na albanskom, nemoj da se igraš, da udariš njega. Što se desilo Miloradu Đokoviću, kako je uticalo na meštane Goraždevca? Jako negativno. Kako sam primetila da su meštani Goraždevca jako uplašeni svoje živote i živote svojih porodica. Ja imam utisak kao da je sve utihnulo nekako. Da. Razgovarali ste, pretpostavljam, ovih dana o svemu tome što se dešavalo. Šta vam kaže ljudi? Pa, ne znam. Ja, ovo što se desilo ovde, veruj, ne mogu da se oporavim od tog, jer čoveka poznajem, već 15 godina radi ovde, da kao poštenog i dobrog čoveka. Sad, ne znam da li. Strah je evidentan kod svih građana, a ono što je meni kao nekom ko se već 20 godina bavi medijima ovde u Metohiji prvo pa zapalo za oko je potreba kosovskih vlasti da od svega naprave akcioni film i Hollywood. Milorad Đoković nije neko ko je bio nevidljiv kosovskom društvu s obzirom da je dosta dugo bio aktivan i u civilnom društvu i organizacijama civilnog društva i bio je na taj način prisutan i u medijima i nije bio neko ko je, tako da kažem, odsutan iz tog javnog života, lokalnog javnog života ovde. Baš je čudno što se neko nakon 15 godina njegovog života i povratka u Vitomiricu setio da je on ratni zločinac. To je ono što je meni prvo čudno, s obzirom da u kosovskim medijima na albanskom jeziku imamo dosta priloga u kojima je on već javno osuđen od strane svog prvog komšije, od nekih ljudi iz tog sela, ali je zaista čudno kako su se ti ljudi setili da posle 15 godina kažu da je on ratni zločinac, ali nije smetalo da 15 godina žive pored tog čoveka. Dakle, to je prvo, a kao što rekoh, drugo je vezano za potrebu kosovskih vlasti da od svega napravi spektakularnu akciju. Tako je bilo i ovog puta. Luka Zlatičanin je Đokovićev dugogodišnji prijatelj. Na vest da je uhapšen i da mu pretresaju kuću, odmah je otišao u Vitomiricu. Ja kako sam stigao kolima, policajac je odmah istrčao i kad sam otvorio kola, ni da mi traži prvo dokumenta, da mi traži da vidi ko sam, šta sam, ili da mi kaže skloni se odavde, u toku je da objasni, nego je počeo da me udara, jedno dva put mu udari u kola, gde sam mu ja rekao polako, nije lepo što mu udaraš, ovo prvo traži dokumenta, vidi. Šta ćeš ti ovde, ko te poslao, šta ti je Milorad rekao, prijatelj, komšija, gde je on rekao, dobro, vidjet ćemo Milorad je posle tamo izašao je na terasu, njega su počeli da vode, gde sam mu ja rekao, Milorad izdrži i ovo će da prođe, gde je policajac još jednom me udario. I to je sve bilo u predelu glave, gde mi je tom prilikom polomio nos. Ja sam mu rekao da ne treba da radi to, da mu nije lepo, ali... Međutim, on je video, u stvari, najviše što sam Srbin zbog toga. Video mi je kraljevačke tablice i što sam Srbin zbog toga mi je udarao i Gde je na kraju me pitao, posle, jesi ti bio, gde si bio za vreme rata? Gde sam mu ja odgovorio, nošalanto, normalno, u Luksemburg, pošto ja sam bio u školu, on to ne zna, nego namjerno je steo samo da me isprovocira. Kaže, vidjet ćemo i to ćemo da ispitamo, možda završiš ko Milorad Đoković. Imate lekarske nalaze? Imam i lekarske nalaze, od doktora, da. Posle, oni su zvali policiju iz Vitomirice, gde sam ja i u policiju u Vitomirice isto krvario i tražio da me vode kod doktora. Oni me nisu, što su morali službeno da me vode kod doktora, nisu, odbili su da me vode. Ja sam posle toga otišao u Mitrovici kod doktora, gde mi je ustanovljeno da mi je polomljen nos, gde mi je to doktor posle sanirao. Šta vas više boli? To što ste pretučeni, što vam je polomljeno? Ne, što sam pretučen, ne boli me, više me boli što su uhapsili Milorada Đokovića i to na pravdi Boga. Sa kime živite ovde? Ovde živim sa ženom i troje deca. Ima li perspektive za vašu decu ovde? Ovo, za decu nema. Pa ne znam ja ni da li ima sada i za mene. Kad već ovako se radi, ovde samo malo ako zasmetaš nekome, zato što si Srbin, dva čoveka te prijavi za ratni zločin i ti ideš u zatvor, ležeš dve, tri godine dok kažeš da si nevin, a ti si ležao dve, tri godine i propadaš. Više puta je i naša ekipa posećivala Đokovića,
koji je sam živeo na svom imanju u Vitomirici. Vodio je višegodišnji spor sa lokalnim vlastima zbog parcele koju je od opštine Peć dobio 90. godina i na kojoj je podigao kuću. Lokalne vlasti su pokušale da oduzmu deo Đokovićevog imanja, ali je Viši sud Kosova presudio u njegovu korist. O tome smo razgovarali i prilikom poslednjeg susreta. Tada se radovao obnovi crkve u svom selu i nadzirao kako radovi napreduju. Kao što smo se prilikom upoznavanja ponadali da svako ima pravo na pravdu, tako i ovaj put delimo veru da dobro i ispravno uvek pronađe svoj put i da putovanje do istine i pravde neće predugo trajati.